Svima i dobrodošli u moj novi video. Za ovaj video sam vam odlučila snimiti odgovori na pitanja Q&A preko Instagrama. Ja sam na story stavila da mi pišete pitanja i vi ste to uradili. Ukoliko čujete u toku videa buku pozadini, to je zato što sam kod Laure došla, a Sofija ne zaklapa, tako da oprostite na tome, a mi možemo odmah krenuti sa ovim videom i hvala puno svima na toliko puno pitanja. Pa krenimo. Kad ti je rođendan? Moj rođendan je za 3 dana. Koje ti je omiljeni grad? Ne mogu dati pitanje na ovaj odgovor, zato što sve volim. Najbolja drugarica Mirjana Lijanić. Puferi svi zapratite. Imaš li kućnog ljubimca? Naravno da ima macu. Omiljeni film? Ja imam 3 omiljena filma. To je Mali Budo, Blues, Taksi i Ranjeni orao film. Hoće li još biti ASMR videa? Naravno, samo moram da smislim kako i šta. Da li peglaš kosu? Naravno, svaki dan. Skoro svaki. Da li možeš da snimiš video šta jedeš u toku dana? Razmislit ću. Ako to baš želite, mogu. Koliko si visoka? 163. Ja sam mala, ali dobro. Ako može, dobro. Idemo sad dalje. Koliko imaš kila? 50. Omiljena hrana, piletina i sushi. Možeš da... šta radiš u slobodno vrijeme? Da. Jedem. Ništa zanimljivo. Jedem i spavam. I odmaram. Najbolji drug, što se tiče najboljih drugova, imam ih, imam, ali ne znam da li želim da budu spomenuti u mom videu. Ako ne želite, pišite mi da ja to maknem. Moja 2 omiljena druga su Dalibor Dubljević i Ognjen Lero. Eto, to je to. Hvala ti puno na ova pitanja i ona je rekla da je ne pozdravljam u videu, tako da, ok, to je to. Koliko dugo imaš kanal? Moj kanal traje od 2016. godine. Šta ti je u mislima da snimaš? Pa, meni tako dođe ideja, na primjer, kada pijem sok, kada jedem, bilo gdje da sam. Tako mi dođe ideja u glavu i ja se sjetim i odmah to zapišem i snimam. Oprostite što je ovako loše osvjetljenje. Veliki pozdrav za moju dušu, Teodoru. Idemo dalje, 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 dalje. Imaš li dečka? Nije bitno. I veliki pozdrav za Kristinu za ovo pitanje. Idemo dalje. Idemo dalje. Amra B. Imaš li dečka, opet, nebitno, kako si, hvala Bogu, super, da ne postoje mažuretke, šta bi trenirala, a trenirala bi karate. I veliki pozdrav za tebe, Amrab. Možemo dalje krenuti. Šta treniraš i koliko dugo? Ja treniram mažoretke. To je nešto čarobno u mom životu što se pojavilo i što mi je popravilo život, promijenilo iz korijena. Da ovo nisam počela da treniram mažoretke, ne znam, stvarno, nijedan sport mi se ne sviđa, baš kao ovaj. Imaš li ljubimca? Imam. U koji grad bih htjela da ideš? Ne znam sad tačno. Koje si destinacije proputovala? Sad ću vam reći gradove što sam sve išla. Danska, Njemačka, Švedska, Holandija, Italija, Grčka, Češka, Bosna, Hrvatska, Albanija i tako dalje. Da li misliš da najbolji prijatelji postoje? Naravno da mislim, kao što ja imam najbolju prijateljicu i najbolje prijatelje. I stvarno ih volim najviše na svijetu i najbolji prijatelje koji vam nikada neće odati tajne, koji, vaše tajne, koji nikada neće vas povrijediti, koji će uvijek tu biti uz vas, bukvalno kao sestra. Vjerujem, jer sam se uvjerila da postoji. Idemo dalje, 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 dalje. Da li voliš da praviš frizure? Ako da, koje su to? Izvini, nemoj me pozdraviti u videu.
ok. Volim da pravim frizure, to mi je nešto najlepše na svijetu što volim da radim. Koja je to frizura? To je riblja kost ili dvije ovako pletenice sa strane. Moja želja je da budem frizer jednog dana. Želim ja tu još mnogo svašta, ali ovaj san želim da ostavim zato što to mi je nekako najbolje. Uglavnom, to je nebitno. Idemo dalje. Dalje. Dobro, sad saslušajte ovo. Možeš mi reći koliko imaš pratilaca na YouTube-u, jel bi me mogla zapratiti i da mi kažeš ime od YouTube kanala tvoj. Ako budeš htjela da me reklamiraš za YouTube kanal, ime mi je... Slušaj. Jodžer Gamer. Znači, zapratite ga odma. Svi subscribe. Subscribe njega. Brzo. Koliko imaš godina, kakav si đak? Imam 15 godina, punim za 3 dana. Odličan sam đak i veliki pozdrav za Dušana. Idemo dalje. Volim te puno, Tina, da te pratim, omiljena sam youtuberka, želim ti puno uspjeha na YouTube-u, nemam nekog konkretno pitanje za tebe, samo da znaš da te volim, tvoje klipove, tebe, sve je odlično, jednog dana nadam se da ću te upoznati, ali mi je to životni san, ja od tebe tražim odgovor, to bi mi puno značilo, zato što te volim, najbolja si youtuberka, najjača, ma kakva bra... Ne znam ko je napisao, ma kakva bre Zorana, kakva bre Jana Dačević, Marija Žeželj, idemo Tina, najjača youtuberka, idemo od sljedeće godine, guramo do Balkan Tube Festa, moja životna želja je da te poznam, još jednom kažem da te volim, najbolja si, najjača si i puno ti hvala na razumijevanju, ako pročitaš ovaj komentar, volim te puno, hvala ti puno, ja vas zaplakaću, niste normalni, ljudovi, hvala vam puno, znači, eto. Ne mogu da vjerujem da postoje ovakvi ljudi. Hvala. Dolje crta šmeker, dolje crta ta, dolje crta mala, dolje crta je, dolje crta moja. Pratite svi na Instagramu. Jao, niste trebali ovako nježe komentar. Ljudi, počet ću da plačem. Niste realni. Volim vas sve najviše na svijetu. Ne znam šta bi bez vas. Realno, volim vas. Ali meni kad... Neko ovako napiše nešto, ja se raznježim, ja da upetam ko maksim pa divizi, jednom sam plakala 2 sata. Idemo dalje i ovo je posljednje. Da li bi mogla, molim te, da mi odgovoriš na pitanja? Tu sam da odgovorim na pitanja, pa krenimo. Pitanje je, da li bi ikada voljela da treniraš fudbal i šta misliš o djevojčicama koje treniraju fudbal? Ja lično nikada ne bih voljela da treniram fudbal zato što ne znam, a volim da gledam kako igraju, a o djevojčicama mislim svako radi šta voli i šta želi. Sljedeće pitanje jeste da li bi voljela da treniraš plivanje i da li bi voljela da ideš na more. Voljela bi da treniram plivanje, kako da ne, ja bi stvarno voljela. A ja živim na moru, tako da, eto. I da, to bi bilo to. Ja sam pozdravila sve koje su mi to tražili. Eto, hvala puno svima što ste bili tu sa mnom u ovom videu i što ste mi pružili toliko lijepih pitanja, lijepih komentara. Sve vaše želje ću pokušati da ispunim, da snimim što ste mi tražili. Vi me svi obavezno zapratite na mom Instagramu i na mom YouTube kanalu. To bi mi puno značilo. Hvala vam puno za 1000 pratilaca na Instagramu. Želim da
kažem da će dva videa izaći pre mog rođendana, tako da, eto, meni je rođendan za 3 dana, tako da bit će super vlog i za moj rođendan. I to je to, hvala puno svima na ovako lijepim pitanjima, izvinite ako sam se zbunila malo u ovom videu, ali prosto, toliko pitanja, lijepih komentara i svega toga, me iskreno malo izbuni, tako da, hvala puno svima na svemu lijepome, pozdravila sam ko je tražio, ko nije. Poštujem, tako da, eto, a mi se vidimo. Ćao!